neobično da kažemo da ništa slično u svojoj karijeri do sad niste radili na ovaj način. Pa može da se kaže. Ako lažem tu meseci, ne nisam kreso šest meseci. Šta znači kad partnerka plače u toku vođenja ljubavi? Ja bih se složio. Pa ili nešto radiš mnogo dobro ili ne radiš uopšte. Da. Ja ne znam što se dešava, zemlja je tako da. Na ovoj slici kao manijak s Kalimegdana. Jeste spremni da nam se još neko pridruži? Ne. Kako od srećne žene napraviti još srećniju? Pa što manje viđenja. Volim samo sebe, svog jedinog sebe. Hvala ti puno. Čekam vas subota u 17.